نفديك يا غزة برو ودم، نفديك يا غزة بالدم، نفديك يا غزة بالرحمة بالدم. يا فلسطين Pa s ovim protestima se poručuje cijeloj međunarodnoj zajednici da moraju poduzeti energične mjere protiv ponašanja Izraela koji krši sve međunarodne konvencije i već 62 godine ugrožava ljudska prava, živote palestinskom narodu. A... Vrlo lako, samo što se smiri, malo je BiH tržište. Dobro, to je mokrici, pazi, oni u drugom. Tekbir! Allahu Ekber! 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 Ah, ma rekao sam da pričuvaš malo.